Brate moj, znaš li ti šta je muštuluk? Nemam pojma, brate. Šta je muštuluk? Koliko sam ja skontao, to je neka dobro bogata nagrada koju bi Haris Džinović dao ako mu neko javi da mu se ova njegova zajebala i pokajala. Dobro, ali kakve to sad veze ima sa bilo čime? Ne vidim u kom smjeru ide ova tvoja priča. Ma, razmišljam da ja i ti uzmemo taj muštuluk, ona se valjda spetljala s nekim bivšim fudbalerom. Sad kontam, ako saznamo ko je lik pa da ga nađemo i izvedemo na neko rakijanje s nama i onda mu pjanom uvalimo neku jeftinu kurvu da napravi neku glupost, ova Harisova će se garant sjebati i pokajat. I onda eto muštuluka, eto para, eto zlata, da se malo popravimo. Od kako sam došao samo trošim, nisam marke zaradio. Kontam da je ovo stvarno dobra prilika. O jebo majku čega se on sjetio. Ja ne znam šta mi se u kući dešava. Još dolazim sebi od onog računa što platih mehaničaru, a on ispratio šta se dešava po estradi i ko je Haris. Ali opet priznajem, nije ti plan uopšte loš. Možda bi to i uspjelo, samo mi nije jasno da je to tvoj mozak uspio sve skontati.